Čekao me je. Tu je pojeo. Suho ništa, jogurt ništa. I popišao se je i posrao. Uvijek me dočeka. Dakle, ovoga nije ništa pojeo, jogurta ništa, pojeo je poslasticu. Dobro, sad ću mu ju dati. Mučo! Mučo! Stavio sam gurmeta, to je malo pojeo, i stavio sam mu jogurta. Malo je pojeo i ništa, i otišao je. Evo ga. Ode. Evo ga. Jede poslasticu, to mu je druga poslastica danas. Sada je 12:43, ja idem na Rubeše. Sutra se vidimo. Dakle, polizao je i drugu poslasticu danas. Znači svaki dan dvije poslastice.